Gradska narodna biblioteka Žarko Zrenjanin intenzivno je radila na programima koji se tiču deci i namenjeni su deci. Dakle, od marta meseca pa do jula meseca imali smo radionicu od kartona Cela Vasiona i trudili smo se da našim malim sugrađanima obezbedimo besplatne i kvalitetne radionice koja će podstaći, da kažemo, kvalitetnije i sadržajnije provođenje vremena sa svojim roditeljima kod kuće, negde ih razmaštati i razviti kreativnost kod njih. U toku su radionice koje realizujemo u saradnji sa predškolskom ustanovom Zrenjanin, u saradnji sa UNICEF-om i Centrom za interaktivnu pedagogiju. Naime, mališani koji su obuhvaćeni projektom Vrtići bez granica provode 2 dana nedeljno po 2 sata u biblioteci. Za njih su posebno organizovane radionice i sa velikim ponosom ističemo da se u ovaj program uključila čitava biblioteka i trudili smo se zaista da mališanima raznovrsnim temama i zaista kvalitetno osmišljenim radionicama obezbedimo neko prijatno vreme na dečijem odeljenju biblioteke. Tu naravno to nije sve. Dečija nedelja je ono što se svake godine, dakle prve nedelje u oktobru, dešava u biblioteci. Zaista odlično sarađujemo sa predškolskom ustanovom Zrenjanin i nakon tih susreta besplatno upisujemo predškolce zrenjaninskih vrtića u biblioteku besplatno, a potom to činimo i sa prvacima zrenjaninskih osnovnih škola, tako da negde trudimo se da te čitalačke navike se ustale u najmlađem uzrastu. Jako lepo sarađujemo sa bibliotekom i ovo je jedan tradicionalni kviz šta znamo o bajkama. Nama je ove godine pripala čast da dođemo na taj kviz, pošto smo pripremna grupa. Razvija se ljubav dece prema knjizi. Deca obavezno budu već u pripremnoj grupi učlanjena, dobiju svoje članske karte, tako da budu veoma zainteresovani. Kako čujemo od naše bibliotekarki, deca budu veoma zainteresovani za knjige, prvenstveno za bajke.